kraljevski nered. Zlatokosa, Zlatokosa, spusti svoju kosu dole. Šta je ona uradila, veliki medo? Šta je uradila? Stižem do tog dela, Holly. Pa, Zlatokosa je spustila svoju dugu kosu sa visoke kule i princ se popeo pomoću nje. I na kraju su živeli srećno do kraja života! Ura! Kule, zgodni princ. Duga kosa. Na, ja ću te pobediti. O, ne, nećeš. Pobedio sam. Ja sam kralj brda. Ali nisi pobedio, Vile. Bilo je nerešeno. O, da, kralj cele bašte. Pa u tom slučaju, ja sam kraljica bašte. Pa, ne bih rekao. Mogu da postoje i kralj i kraljica, znate? Jel' tako, veliki medo? Da, u većini Holinih knjiga postoje oboje. A, u redu onda, ali ja sam glavni. Nije sve u tome ko je glavni. Ako smo kralj ili kraljica, treba da radimo zajedno, da pazimo na sve i da sve činimo srećnim. O, pa, šta još kraljevi i kraljice rade? Kraljice su dobre u pravljenju kolača, kao recimo kraljice srce. I ja to umem. A kraljevi su dobri u jahanju konja. Kraljice to isto mogu. Na kraju krajeva, veoma sam dobra u vožnji trotineta. Ja znam nešto što i kraljevi i kraljice rade. Oni žive u baš velikim kućama koje se zovu dvorci. Dvorac! Ja ću da napravim jedan i tako ću sigurno vladati baštom. I ja ću sagraditi svoj sobstveni dvorac i svi će moći da dođu u posetu kad god budu želeli. Previše je bučno. Neki od nas ovde pokušavaju da dremaju. Ups, izvini, plava ptica. Ja sam kralj, ne moram da budem tih. Pa, ja očigledno neću moći da odremam u ovom bučnom kraljevstvu. Ono što mi treba je lep i tih dvorac, kao Zlatokosin. Idem da ga pronađem. Hej, čemu žurba? Da li vas u nečemu prekidamo? Idem da pronađem mesto na kome ću sagraditi najbolji, najlepši dvorac za svoje prijatelje. I ja, vi ćete mi pomoći. Hajde. Ne, oni će pomoći meni. Jel' tako? Šta da radimo? Ja ne znam čiju stranu da izaberem. Ne brini, ja znam mnogo pošteniji način da izaberem stranu. U redu, drugari. Sve što treba da uradite je da izvučete traku. Ako izaberete crvenu traku, pomagaćete Rosie. A plava znači da ćete pomagati Vilu. Bez virenja. Rosie! Vil! Rosie! Rosie! Vil! Ej, to nije pošteno. Ti imaš tri pomoćnika, a ja samo dva. U redu onda. Čuba može da nam pomože oboma. Hajdemo svi. Hajde da pronađemo savršeno mesto za naš dvorac. Hajde, Čupo. Prvo si sa mnom. O, u redu. Lepo i mirno. Pitam se da li bi ovo bilo dobro mesto za naš dvorac. Da vidimo. Lepo je iskakutavo. Ali ne, nije dobro za dvorac. Juhu, gledajte mene! Ne, previše se ljulja. Previše bučno. Još uvek ne mogu da nađem mir i tišinu. Šta misliš da bude ovde, Rosie? Ne, ni to nije sasvim kako treba. Mislim da treba da nađemo neko drugo mesto da sazidamo dvorac. Zastava! Svaki
dvorac ima zastavu. Hajde, u labirint! Napravite mesta za kralja! Izgleda da ni ovde neće biti mira i tišine. Šta ti misliš, kralju Vile? Ne, ovo nije dovoljno dobro za dvorac koji priliči kralju. Dobro vi, savršeni graditelji. Hej, vas dvoje, da li biste hteli da pomognete izgradnju najvećeg i najboljeg dvorca u kraljevstvu? O, da. Gradnja je ono što mi najbolje radimo. Hajde onda, idemo. Kuda ovog puta? Negde skriveno, negde bezbedno. Lavirint! Najzad mir i tišina. Sad se vraćam svojoj dremci. Zašto mi se ne spava? To je to. Savršeno mesto da kralj sagradi svoj dvorac. Hej, prva sam ga našla. Zar ne, Čupo? Mislim da ste ga oboje našli u isto vreme. Morat ćeš da pronađeš drugo mesto za svoj dvorac, kraljice Rozi. Ne, mislim da ćeš ti morati da pronađeš drugo mesto za svoj dvorac, kralju Vile. Možete li zajedno da ga sagradite? Ne. Možda bismo mogli da sazidamo po polovinu. U redu, ali bolja polovina će vladati svima u bašti. Možda jeste bilo bučno, ali ništa nije isto bez ostalih. Možda bih mogla da se prišunjam, da vidim šta oni rade. Udobno. Ta-da! Moja strana dvorca je savršena. I moja je. Šta se dešava? Ptica je zaglavljena. Prava dama u nevolji. Baš kao Zlatokosa. Ko će spasiti sirotu zarobljenu princezu? Mislim, plavu pticu. Ja ću te spasiti, plava ptico. Ovo je beznadežno. Treba da radimo zajedno. U redu. Primir je... Ostani gde si, plava ptico? Pama! Mi ćemo te spasiti. Ja sam kralj kuće za igru i priređujem kraljevsku gozbu. Treba li ti pomoć? Da, molim te. Ovo će biti gozba dostojna kralja Čupe. O, i kraljice Rozi. Hvala ti, Čupo.
stare stvari. Baš je dobro otarasiti se stvari koje nam više ne trebaju. Ružo! Šta je bilo, Zekane? Da nećeš možda nešto da sačuvaš? Ružo! Ružo, Zekane, jeste li dobro? Da, dobro smo. Zar ne, Zekane? To je baš lepo. Možeš da ga uzmeš. Ove stvari su za bacanje. Ne trebaju nam više. Pa, hvala vam. Šteta je baciti stvari koje mogu da budu korisne. Korisne? To je obično smeće. Ali nečije smeće za nekog drugog može da bude dragocenost. U pravu si. Hvala ti, Lolo. Ružo! Zdravo, Bane. Praviš novi auto? Auto? Zar ti ovo liči na auto, Medonjo? Stavit ćemo ove stare stvari na gomilu. I svako može da odabere šta mu se dopada. Gomila, jel? I ja imam gomilu stvari. Za mnom žirići. Stvari za reciklažu. Sjajna ideja, Ružo. Dugmići, zatvarači. Brzo, brzo, skači, skači, hajde, hajde. Žirići, torba nam je prepuna. Prepuna? Pa, šta ću s ostatkom stvari? Treba da nađemo način da pokupimo svačije stvari, Zekane. I to je sjajna ideja. Hvala, Osaja. Školjke, perlice, klikeri. Sigurno ih je na stotine. Da li ti je sve to potrebno, Stano? Pa, zauzimaju dosta prostora. Ups! Ali u redu je. Daću nešto sa spirku starih stvari. Ali kome bi ovo trebalo, Plavka? Sigurna sam da će nekome ovo biti veoma, veoma korisno. Da pogledam, Plavka. Sigurno ima starih stvari kojih želim da se otarasim. Ali Bane ima više. Pogledajte. To nije smeće. To su delovi. Za moj novi projekat. Kakav projekat? Šta ćeš ti da daš za kolekciju starih stvari, Osoja? Voleo bih da vam pomognem, Plavka, ali drveće nema baš čega da se otarasi. Naravno da ima. Tvoje lišće opada svake zime. Skoči, skoči! Tako je. Ali lišće truli na tlu i postaje hrana za druge biljke, tako da to nije smeće. Volela bih da je i kod nas tako, Zekane. Da, ali drveće je drugačije. Nama su potrebni sunce, voda i blag povetarac. Sada nam treba jedna prikolica. Vreme je za sakupljanje. Ne brini, Ruža. Bane će da nam pomogne. Ali ti voliš da praviš stvari. Žao mi je, Zekane, imam posla. A prikolice su dosadne. Šta kažeš na supersonični turbo kamion za uništavanje smeća? Tvoj
prikolica je sjajna, Bane. To je super turbo, super turbo. Šta god da je, fantastično je. Ne zaboravite da pokupite smeće kod Medonje. Ipak ću da sačuvam ovo drvo. Trebaće mi jednog dana. Ma daj, Medonjo. Ja sam bacio stare stvari i ti ćeš. Nadam se da će kuća da bude urednija bez starih stvari. Ali prikolica neće. Odnećemo sve ovo u igraonicu. Uspeli smo. Juhu! Znala sam da sam nešto zaboravila. Svoje staro perje. Ne, pazi! O ne, sad je prikolica gomila smeća. Žao mi je, Bane. Hajde, treba da nađemo skladište za ove stvari. Kolika gomila starih stvari. Nema veze, ali nečije smeće za drugog je dragocenost. Svako može da izabere šta želi. Ja želim ovo. To! Zdravo, gospodine robote! Pridrži ovo, Medonjo. Ohohoho, sad ću ja. Hoću da se igram! Žao mi je, robote. Nisam ja kriv, već ovo smeće. Sapleo sam se. I dalje imamo gomilu stvari ovde. Ipak ćemo morati nešto da bacimo. Ali to je velika šteta. Sigurno možemo nešto da sačuvamo. Ali svi su uzeli ono što žele, Stano. Nisu svi. Šta je sa Ostojom? Ostoja je drvo. Njemu ne treba ništa. Sem sunca, vode i blagog povetarca. Imam jednu sjajnu ideju. Tako mi krošnje, šta je to? Zdravo, Ostoja. Imamo nešto... Nešto baš posebno. Da ti pokažemo. Spreman? Ja... Pa, ne baš. Ali jesam. Hajde. Nikada nisam video ništa slično. Šta je to? To je mašina za vetar, Ostoja. Ili mega turbo. Supersonična mašina za povetarac. I točkovi su moji. Baš liči na tebe, Ostoja. Treba joj samo sunce. Voda. I vetar. Ništa nismo bacili. Vidiš, baš kao i ti. Da, hvala vam. To je najbolja stvar koju sam ikad video. Čuvaću je. Lola kaže da nečije smeće za nekog drugog može da bude blago. Pokazat ćemo i njoj ovu mašinu. Naravno, pokažite joj. Ali ne odmah. Posmatrao bih je satima. Toliko je prostora otkad nema smeća. Žao mi je, Zekane. Ovde nema mesta za tebe. Šta? Laku noć, Zekane. Veoma smešno, ružo.